Dobrodošli u šestu epizodu TV serijala Orlando. Pripremili smo za vas nešto sasvim drugačije, nešto što možda ilustruje koliko ova industrija zabavnih parkova jeste raznovrsna, tako da u ovoj epizodi predstavljamo filmski zabavni park Disney Hollywood Studios, koji će na jedan vrlo zanimljiv način ilustrovati koliko je otišla napred ne samo industrija zabavnih parkova, nego i sama filmska industrija. Pozdravljamo vas iz najmodernijeg bioskopa u Beogradu, bioskopa Kolosej, koji također ima 3D ili čak 6D projekcije različitih filmova i crtanih filmova, a upravo ta tehnologija jeste kamen temeljac zabavnog parka Disney Hollywood Studio koji vam sada predstavljamo. Dobrodošli u danas Conference Center. Kada je reč o zabavnom parku Disney Hollywood Studio, on je veoma vezan za osnovni biznis Disneya, a to su naravno animirani filmovi i možda ni u jednom drugom parku nije tako naglašena ta veza. Za razliku od običnog bioskopa u koji se ide da bi se pogledao film koji traje sat i po ili dva, ovi zabavni parkovi podigli su celu zabavu na jedan nivo koji uključuje gledaoca na jedan mnogo dublji način u znatno intenzivnije i kraće prezentacije koje traju nekoliko minuta, ali su poprilično ekstremne i poprilično zanimljive ne samo za decu, nego pre svega za odrasle. Pripremili smo za vas jednu prezentaciju ovog zabavnog parka u Orlandu, koji na najbolji način integriše zabavu i filmsku industriju i pomaže običnom posetiocu da shvati koliko celokupna tehnologija filmske industrije iz godine u godinu ide nezadrživo napred. Sledi prezentacija koju smo pripremili za vas. Disney Hollywood Studio nešto je između bioskopa i zabavnog parka. Jedan pravi poligon najmodernije tehnologije filmske industrije integrisan je u jedan prvoklasni zabavni park i pokazuje ne samo koliko je odmakla industrija zabavnih parkova, već pre svega koliko je odmakla globalna filmska industrija.
a filmska industrija tehnološki ušla je duboko u 21. vek. Gledati filmove mnogo je više od gledanja slike i slušanja zvuka. To je 3D i 6D tehnologijama podignuto na nivo da možete da pomirišete, da možete da dotaknete, da možete da osjetite projekcije koje će vam se prikazati na raznim tačkama u ovom velikom zabavnom parku. Ekstremna zabava nerazdvojni je deo ovog zabavnog parka kao i svih ostali. Tako da se u jednom veoma adrenalinski ustrojenom zabavnom parku možete zabavljati na ekstreman način, ali možete na najbolji mogući način i doživeti uzbuđenje koje je mnogo više od vožnje nekim rollercoasterom ili vožnje u liftu koji pada. Pre svega, srce zabave u ovom zabavnom parku jeste mogućnost da se uđe iza scene i vidi kako funkcioniše filmska industrija, da i najmlađi i najstariji mogu da budu elemenat ili učesnik čak i video igara, i time se u ovom konkretnom slučaju obezbeđuje mogućnost da ta igra bude mnogo više od igre. Takođe, svakoga dana u toku su konkursi gde možete u jednom posebnom segmentu američkog idola oprobati svoj glas i pokazati da li imate talenat. To je jedan show koji svakodnevno poziva goste ovog parka da uzmu učešće. Kaskaderske akcije, koje su posebno usmerene ka tome da pokažu kako funkcioniše ta industrija i koliko je to stresan, opet uzbudljiv posao, nerazdvojni su deo ove zabave. I tu su veoma zanimljivi programi koji to ilustruju. Tu je takođe i neizbežni deo, rolokosteri, ekstremni rolokosteri koji na jedan potpuno neverovatan način donose uzbuđenje. Kako se i očekuje od jednog holivudskog studija, ovaj park integriše vrhunsku zabavu. I to što se zaista ovde može videti, možda je i najnaglašenije u vezi sa osnovnim core biznisom Disneya, a to je zabava. To je film i to su animirani filmovi. Za malu decu ili za odrasle, na ovaj ili na onaj način, filmska industrija i industrija animiranih filmova na razne načine dovedena je do savršenstva u jednom zabavnom parku koji sve to objedinjuje. Zato jedan dan nije dovoljan da sve vidite. Jedan dan nije dovoljan da obiđete ovaj ogromni zabavni park površine Novoga Beograda. Veliki i zaista raznovrsni spektar zabave upotpunjuje i posebna predstava inspirisana serijalom Indiana Jones, gde se na jedan zaista uzbudljiv način pokazuje kroz jednu vrstu pozorišne predstave kako se izvode najuzbudljiviji i najopasniji kaskaderski trikovi, kaskaderske scene koje su uključene u snimanje ovog serijala. Nešto što se umeđu vremenu desilo i što je deo globalizacije jeste i činjenica da u Disneyevom parku možete videti i Muppet Show, koji je umeđu vremenu akvizicijom Disneya postao deo ovog velikog giganta svetske filmske industrije. Mnoge druge, veoma zanimljive i uzbudljive atrakcije privlače i decu i odrasle. Pozorišne predstave koje u duhu animiranih Disneyevih likova mogu da privuku i odrasle i decu. I celu zabavu učine zaista celodnevnom i zaista sadržajnom. Disney Hollywood Studio ide jedan korak napred i uvodi posetioce u tajne animacije, u tajne crtanja, u tajne umetnosti koja stoji iza Disneyevih junaka koje svi poznajemo. Tako da se možete okušati i nacrtati Mikija ili nekog drugog animiranog Disneyevog lika i videti da to u suštini i nije tako teško. Ovaj zabavni park takođe je jedna veoma raznovrsna smeša zabave i prvoklasne filmske industrije, koja na jednom mestu pokazuje svu raskoš
tehnologije i uzbuđenja koji takva zabava može da pruži. Ovo je poseta koju je jako teško zaboraviti. I ovo je integracija zabave i uzbuđenja koju je jako teško videti na bilo kom drugom mestu, ne samo u Evropi, nego i u Americi. Možda kada se sagleda sve i kada se pogleda šta se sve u ovom parku može videti, možda ovaj park ponajbolje ilustruje zašto je Orlando svetska prestonica zabavnih parkova i zašto u grad od 2 miliona stanovnika ovde godišnje dođe 50 miliona ljudi sa strane. Kada je reč o zabavnim parkovima, ono što je možda jedan od važnijih elemenata svega toga jeste upravo industrija koja se bavi prodajom suvenira. Prodaja suvenira jeste jedan od glavnih prihoda svih zabavnih parkova i bez obzira da li je u pitanju Disney Hollywood Studio ili neki drugi zabavni park, gotovo nerazdvojni deo cele priče upravo je ogromna količina različitih suvenira koji na svakoj od tih atrakcija možete da kupite. Pripremili smo za vas kratku analizu na koji način zabavni parkovi generišu ozbiljne, višemilionske prihode, isključivo od suvenira. Industrija suvenira jeste jedan od ključnih izvora prihoda, ali ono što treba sagledati u ovoj analizi jeste obim te industrije. Obim industrije suvenira koja prosto prkosi zdravom razumu, prkosi mogućnosti da se uopšte obuhvati sav spektar doslovno hiljada različitih artikala koje u zabavnim parkovima u Orlandu možete da kupite. Glavni trošak u Orlandu svakako neće vam biti ulaznica u zabavni park. I glavni izazov neće vam biti toplo vreme. Glavni izazov biće vam da odolite ponudama gotovo neodoljivih razmera, gotovo neverovatnog kreativnog bogatstva, različitih, gotovo neverovatno diversifikovanih i kreativnih suvenira, koji variraju od specijalno osmišljenih slatkiša do odevnih predmeta, pa do prosto nedokučive gomile različitih igračaka, različitih drugih suvenira. Razni animirani likovi, razne druge atrakcije vezane za sam zabavni park generišu jedan veoma bitan izvor prihoda za zabavne parkove. Izvor prihoda koji možda i prevazilazi onaj nivo prihoda koji zabavni parkovi generišu od ulaznica. Ako uspete da odolite toj ponudi, onda vas boravak u zabavnom parku i neće puno koštati. Ipak, toj ponudi treba odoleti. A to, ruku na srce, zaista nije lako. Sada je vreme za našu rubriku Subjektivni doživljaj. Ovom rubrikom pokušavamo da vas stavimo u poziciju ne samo da vidite, nego i da doživite kako iz prve ruke izgleda neka od vožnji u zabavnim parkovima. Za zabavni park Disney Hollywood Studios pripremili smo za vas jedan veoma zanimljiv i veoma uzbudljiv deo koji ukazuje da filmska industrija nije samo filmska, nego da industrija videoigara može da uđe u 3D i da vas uvede u jedan potpuno jedinstveni doživljaj. Ovo što ćete sada videti jeste Toy Story Mania, to je jedna videoigrica, jedan 3D doživljaj koji na jedan način dovodi posetioca u priliku ne samo da je doživi, da je pasivno posmatra, nego da u toj videoigrici čak i učestvuje. Sledi subjektivni doživljaj atrakcije Toy Story Mania u Disney Hollywood studiju. Hey, how's it going? Hey, great. Welcome to our project. Hey, how's it going? Great. Welcome to our project.
your last name. Sada je vreme za jedan intervju koji bi trebao da ukaže na vezu između industrije zabave generalno u svetu i toga kako to imamo priliku da doživimo u Beogradu. Pripremili smo za vas intervju sa Žanom Colarićem, generalnim direktorom Kolosej bioskopa u Srbiji, koji bi trebao da ukaže na jednu priču koja u Srbiji često sasvim neopravdano postoji, a to je da je ova ekskluzivnija i tehnološki najnaprednija zabava, jednostavno preskupa da bi mogla biti održiva na tržištu Beograda i Srbije. Ispostavlja se da nije tako, ispostavlja se da ova ozbiljna investicija u Beogradu, koja je donela i 3D i 6D tehnologiju u filmskoj industriji, ne da nije propala, nego se pokazala kao itekako uspešna. To se nalazi u sklopu shopping centra Ušće, ali svakako govori o tome da grad od 2 miliona stanovnika itekako može da bude dobro tržište, čak i za neku vrstu zabave koja bi se, gledajući prosečnu zaradu u Srbiji, možda mogla smatrati i preskupom. Da to nije tako, hteli smo da vam pokažemo kroz ovaj intervju koji sada sledi. Žan, dobrodošli u TV serijal Orlando. Hvala. Uobičajena predrasuda je da smo mi suviše siromašni za najsavremeniju tehnologiju, da je to za neki bogatiji svet, da 3D, 6D tehnologije i tako dalje je preskupa, da to ne funkcioniše. Da li je to vaše iskustvo ovde u Koloseju i u tržnom centru Ušće? Pa gledajte, Kolose je prvi uveo 3D tehnologiju ovde na srpsko tržište. Mi, stereoskopija, ali ajmo reći popularnije ime je 3D tehnologija, je prva tehnologija koja zaista može da pruži gledalcu neki jedinstven način doživljaja razno raznih filmova. Čak smo uveli Expand 6D, smo uveli, znači ovdje se može da se zaista da se osjeti i zaista da se vidi taj neki doživljaj kroz različite elemente, ajmo reći razno razne mirise, kroz razno razne efekte vetra, munja, svega, tako da zaista možemo da priuštimo gledalcu najbolju kvalitetu moguću. Sve to naravno popraćujuće još uz sataj zvuk koji je najkvalitetniji, koji jedno se može vidjeti na nekim koncertima ili u nekim boljim disko klubovima. Tako da sve u svemu uz Expand tehnologiju koja verujemo da je zaista najbolja na svetu, jer uz same partnere koje imamo, recimo kao što su Sony, Panasonic i Samsung, razvijamo najsavremeniju tehnologiju, znači da tu se isto razvijaju 3D naočala koje mogu da se koriste i doma, ne samo na platnu ovdje u bioskopu, nego i za malim zaslonima, za računarima, za nekim projektima. Tako da zaista idemo prema tome da pružimo ono što je najbolje moguće samom gledalcu. Da li je zaista tako da zaista nema para i da zaista je teško u ovom svijetu? Pa realno jeste, mislim sad je kriza i realno ono, nigdje nije više radilo, a za neki manji profit. Ne? Ali sve u svemu, ja zaista vjerujem da uz naporan rad i uz dobar proizvod i uz dobru neku strategiju, zaista može da se ustvari neki dobar profit. Tako da i ovdje u Srbiji zaista sa tom nekom novom tehnologijom, sa nekim dobrim proizvodom, sa nekim najvišim nivom usluge, zaista vjerujemo da možemo napraviti neki dobar posao iz svega toga. Mi smo bili sada u Orlandu i vidjeli smo da je ovakva vrsta zabave integrisana u neke zabavne parkove
koji su, da kažemo, u mnogo većoj prednosti, odnosno recimo na neke akvaparkove o kojima se u Beogradu priča, između ostalog i zbog činjenice što mogu da rade 12 meseci. Vama je potpuno svejedno da li je napolju sneg ili kiša, dakle ova industrija koja treba da radi 12 meseci, možda najbolje radi kad je napolju loše vreme, pošto ljudi mnogo više vremena provode generalno unutra. Kakva je vaša procena? Vi ste između ostalog i odlučili da uđete u ovu investiciju na osnovu nekih procena. Kako se vama čini neka perspektiva do dogledno vreme 5 do 10 godina mi dobijemo nešto slično, naravno primereno po veličini ovom gradu od 2 miliona stanovnika i kako iz vaše perspektive izgleda mogućnost da i Beograd dobije neki napredni zabavni park u kome bi mogli da ovakve neke tehnologije vidimo integrisane u neku drugačiju vrstu zabave, ne samo gledanje filmova? Pogledajte, kod nas realno vreme utiče donekle, ali opet ne utoliko. Realno mi imamo super posetu, znači kad je vani jako vruće ili kad je jako hladno. Znači ono, taman kad su ovo prelazna razdoblja, taman tu nam onda malo ima nekih oscilacija. A sve u svemu dobro radimo, imamo neki rast, imamo i viziju nekog širenja, znači želimo da uzuzmemo neko beogradsko tržište, pa sukladno tome i srpsko, i verujemo da zaista zabavni parkovi jesu neka budućnost. Mi, recimo, naš moto je u vrtlogu zabave, znači mi nudimo ovdje uz bioskop, nudimo kazino, nudimo bowling, nudimo arkadne igre, gdje se može za svakoga ponešto da se nađe. Znači za poslovne ljude neke konferencije, neki team buildingzi, za obitelj neko obiteljsko bolanje, za decu, znači arkadne igre ili recimo slavljenje rođendana, za koje isto tako smo izdvojili vrlo interesantne pakete, tako da zaista imamo šta da ponudimo. A sve u svemu želimo da otvaramo nešto veće, nešto još bolje i imamo viziju i takva je naša strategija i jednostavno verujemo da srpsko tržište kao takvo, a i recimo još i neka druga koje su i manje razvijeno, imaju potencijal i imaju budućnost i verujemo da to sigurno ima potreba za tim i da to sigurno će se razvijati. Sad hoćemo to mi zauzeti ili će neko drugi, to ćemo još da vidimo. A sve u svemu, mi jesmo na tom putu. I za kraj, grad od 2 miliona stanovnika i grad koji čini faktički polovinu ekonomije Srbije, da kažemo, ne može da potpada po tu, da kažemo, statistiku koja često ume i da prevari. Tako da bi mi, da kažemo, ako bi gledali statistiku, verovatno vi ne bi trebali da postojite. Znači, ako bi bila istinita ta neka, da kažemo, generalna projekcija koliko ljudi primaju plate u ovoj zemlji i tome slično. Međutim, očigledno se pokazuje da ovo tržište mnogo, mnogo veće nego što se statistički može iskazati. Kakva su vaša iskustva kao stranog investitora na ovom tržištu? Šta vi vidite kao možda najveću prednost ovog tržišta, šta bi možda bili, da kažem, u ovom vašem biznisu, neke stvari koje bi možda država mogla da doradi ili da unapredi, da bi vi još lakše se odlučivali da svoj biznis širite i da ovu celu industriju unapređujete? Pa gledajte, mislim, realno ovo je grad od 2 milijuna ljudi. Znači 2 milijuna ljudi ima i potrebe za nekim sadržajem. Znači, taj sadržaj mora isto da bude neka vrsta zabave, mora da bude entertainment u potpunom obliku, što znači da zaista mora da bude za svakoga po nešto. Ja zaista verujem da zaista ima i prostora i mogućnosti i svega, ali realno uz najbolji rad, uz najbolje proizvode i uz najbolje moguće kapacitete koje možemo da pružimo, realno možemo da ostvarimo zaista nešto veliko i nešto posebno što bismo mogli da približimo ljudima. Što se tiče same države, mislim, ovdje zaista bi trebalo možda malo da se izregulišu, znači ovi neki, ajmo reći, domaći investitori koji imaju neke, mislim, možda je to malo previše, ipak je to još možda malo previše zatvoren krug. Znači mora krug a taj da se malo otvori, da se može da se nam omogući pristup i nama stranim nekim investitorima kako bismo onda zajedno mogli, znači, da pružimo jednostavno bolju uslugu i znači da čisto ono da na kraju krajeva jednako može da dobiva je krajnji kupac, isto tako ako su oni sretni, sretni smo i mi, ako ćemo i mi biti sretni, bit će sretna država i tako svi zajedno, win-win situacija. Puno hvala i nadam se da će i u sljedećim godinama ova industrija rasti kao što do sada rasla. Hvala. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovoj našoj 6. epizodi našeg TV serijala Orlando. Sledi 7. u kojoj će jedan drugi Disneyev park, Epcot, pokazati da zabavni parkovi, pored filmske industrije, mogu da budu i mesto prvoklasne edukacije. Edukacije iz oblasti tehnologije, uzgajanja hrane, životinskog sveta,
Dakle, ukratko, jedan najnapredniji tehnološki park koji postoji na svetu jeste upravo park koji ćete vidjeti u našoj sljedećoj 7. epizodi. Pratite nas iz nedelje u nedelju, pratite nas redovno na televiziji Studio B subotom u 17.30. Hvala vam na pažnji i prijatno.